neki maske malo. Šta te briga? Ej bre, nemoj tako da pričaš s onom. Dobro ve, oladi malo. Ja Dobro, ovdje ne ve. poznam nikog. Odakle se ti, ja nisam odavde. I Čurlinu. Znaš li ti nekog Bobana iz to selo? Znam ga, a šta će ti on? Da ga ubijem. Što bre? Ubio mi prijatelja. Što mi dirao seno? Molim? Pešaka sam došao iz sela, daleko nema bus. Slušaj me prijatelj, znaš li gdje mu je kuća? Znam, a neću ti kažem. Što? Zato što je on umro. Kako bre umro? Pa lepo te, ali vanzemljaci. Misliš vanzemaljci? Jeste ti. Oteli ga i sad pričamo da je umro, zato što nam niko ne veruje. Ja ti verujem. Stvarno? Da bre, ja sam ih vidio. Ja sam. Dobar prijatelju, aj zdravo, ja moram idem. Bane, možda nam selfie, brate? Ne može. Znači ti si Boban iz Čurlinu. Jesam, pa šta? Sad će da mi platiš. A ko će meni da plati što mi on izbušio najlon s koji prekrivam scenu, a? Pem ti majku. Jebem ti. Gde nema ništa. Srbija bre. Gde mi je brod u pičku materinu? Koga ja već imam peška. Pa hoćete bre? Pičkova materina. Koji si me ti? Majke mi uzim ja! Dobro bre. Ajde ti leba ti jebe. Bego smo. Da čim se svetimo. Si pomogne naš drugar. Što vam budala radi ovdje? Imaš neki problem? Vi se znate? Znamo se. Ne možemo samo nastrojiti se protivnik, zato sam pozvao još jednog drugara. Stani be. A be, ovoga ne veseljak što mi izbušio svilu. Mamu ti jebem, ne može se koljiti će mi svakate tepih. Dobro. Šta ćemo da radimo? Moramo da napravimo alijansu ili se borimo protiv ovih vanzemaljaca. Vanzemljaca? I njih? Da se dignemo iz pepela! Digu mi se! Ne buši mi krove! Drži očicu, sklapu skričke. Sviđa mi se to. Moći ti dobro sve. Bobane, evo ti ovo da se prolepšaš. Gdje je Boban? Ej, šta je be? Diži se! Budi se be! Šta je bila? Opremljujemo se za rat protiv vanzemljaci. Vanzemaljci! Gdje je Boban? Boban, gdje je Boban? Otišli si negdje momča. Šta je bilo be? Naš je žer. Hvala. Ej Bobani, gdje si bio? Da moćan sam bio. Evo nek je ih u dupe. Stoj! Šta je bilo? Ivane, šta ti? Ivane! Ivane! Ivane be, neće, gdje je ona budala? Jebem ti idiot.
Gdje ode? Bubane! Ma gdje ode be ovaj be? Lele be brate be, šta je ovo be? Ko je idiot naručio ovo? Bubane be, gdje, šta ti to, ko si? Ko je Simo Duh Ralić? On je. Ovo je za tebi iz Ameriku. Kako si be dospeo be da... Šta pričate bre vi? Koji ste vi? Gdje ti košulja? Kako? A be malo pre si tu bio, kako je sad tu došao? Gdje mu košulja? Koji ste be vi jebemali vi sortu? Kako bi ne znaš be? A be upoznali smo se u prošlu epizodu, sjećaš se? Mene si izbušio u prvu epizodu s Vilu. Ja sam te spasio od vanzemaljaca. To je vojnik. Dobra oprema. Mnogo ti lepi u panci duse, mnogo mi se đa sviju. Či mi pokloniš? Kupili smo alijansu da pobedimo vanzemaljce. Da, ali nema ih nigde. Izgleda da su... Zato što sam ih ja sve pobio. Ko si ih be pobio, si bio s nama svo vreme. Ma to nisam ja bre! Pa, nemoguće da ima dva Bobana. Možda su ga klonirali. Mene su već tako jednom klonirali. U drugu epizodu. Sad ću mamu da im jebem. Simo, donesi. Fala. Aaaa! Onaj ludak hoće da mu ubije bre! Jebem ti sve. Dobro smo ih sredili. Javio mi se neki mladen. Kažu da su vanzemaljci... Nije ovo vodka. Kao što rekoh, javio mi se neki mladen. Kaže da terorišu neko njegovo selo pored oblačine. Jurio ih s motku, pobegli su, ali kažu da ga sad opet terorišu, da su se vratili i da su još gori nego pre. Sad li oni imaju motke? Šta misliš da radimo, a? Pa ne znam brate, ja bi ti rekao... Vidiš, ovo... Aha. Ruse, ovo tvoje. Da. E sad je moje. Čekaj me, sve ove godine, koliko si mi poznajemo? 3 dana. Toliko. Ja te nisam pitao kako se ti zoveš. Crni Rus. Pa tako te zovemo, kako se zoveš? Vasili Ivanović Koskov. Bobane neko ti zove. Bubane, Jela. odakle ti taj telefon, ti su valjda ljakse. Jela ga zove. Alo, Ovo je Jela. telefon. Šta? Jela lepo peva. Pozdravi je. Vreme je da vam pokaže svoj pravi identitet. Pa ti si žensko! Dobro. Doćite da se... Mogu skinem brci. Pa baš neću.